Zdravo svima ljudi, ja sam Ina i danas radimo nešto drugačije. A to, sve što će vam biti potrebno jeste jedno živo jaje i sirće. Sve što trebate da uradite, treba vam čaša. Evo sirće i naravno stavite ovo, jaje. I stavite sirće da pređe jaje. Evo ovoliko. I posle 12 sati ga vidite. Zapravo za 24 sata. Znači ja bi trebala sutra u isto ovo vreme da vidim ovo jaje. Naravno ostavite ga jedan dan. I ukoliko sati ga vi stavite, sutradan u to toliko sati ga i vidite. Ja ću staviti negdje unutra. I ja sam to stavila ovdje. Dakle, da. Tu sam ga stavila i tako ćemo se čekati. Evo ga moje pile, djezi. Malo se plaši, ima nešto na nozi. Kao nešto plavo. Piše njegov broj. Vidite, on tu jedan. Tu moja salata i voda. Snimit ću video kako mi je ispalo jaje. I da ljudi, hajmo da se kupimo barem dva lajka. A za ove snimit ću kako će izgledati, pošto ne mogu da čekam toliko. On pravi has palete što je napravio. Tako da, vidimo se sutra u ovoliko sati, 1:50. Jesi. Cak. Dobro. Ćao.